Dolazi jutros ovaj novi. A šta će vam on? Treba nam nešto. Dobar dan. Prave novi put. Bilo je najavljeno. Neočekivani stranac probudit će joj nadu da za nju postoji bolje mesto. Nigde na svetu ne postoji lepši zalazak sunca nego na moru. Tamo gde vodi ovaj novi put. Momak je juče došao i nije imao vremena kad da se ikom zameri. Komša Jane kaže da im je sve studirano. Film Nine Ognjanović. Ovuda će proći put. Subota u 21.55.